Да се славимо те, Господаре Исусе, да го сливамо те, Сини Божи еврейски. Ахмеха шен азид ирах, амен. Ти си свет и праведан, Господе Боже, нема друго сми тебе, Господе Боже. Пун си доброте, сила и снаги, Господи Исусе. Господи Исусе, признамо само Твою науку. Hvala ti tvoju milost, Gospod Isuse. Da si blagosloven, Gospode, Gospode, što će ožežeš ovu prokletu zemlju, Gospode. I ti si prokleo ovu zemlju, Gospode. I ja verujem, Gospode, si ti rekao da će žežeš, Gospode. Dolazi do velike katastrofe. O Bože, veliki i strašni gospodare, Gospod Isuse. Ja verujem u tvoju reč, Gospod Isuse, kao što reče neverni Toma. Gospod moj i Bog moj, to je rekao za našega slavnoga, večnoga gospodara Isusa, Amin. Koji obitava u svetlosti, koga niko ljudi nije video, njemu čast, slava, veličanstvo. Amin. O care večnosti, hvalimo te, care, gospodare nad vojskama, Bože, veliki i strašni, silni Bože, otkupitelj naš, hvalimo te. Sve naše neprijatelje predajemo u tvoje ruke, Gospode, Gospode. Hvalimo tvoju reč, blagosiljamo tvoju reč, uzvisavamo reč tvoju, Gospode, Gospode. Hvalim zakon Tvoj, veličam zapovisi Tvoje, uzvisavamo zakon Tvoj, Gospode, je Tvoj zakon istina, Gospode, Gospode. Ne verujem smrtnim ljudima, samo Tebi, Gospodare, Gospode Isuse. Svaki čovjek je laža, Ti si istina, Gospode Bože. Uništivi lažni propovednici, uništivi lažnjaci, Gospode, ovi lažni apostoli koji se pretvaraju, Gospode, ovi zmijski okoti satri, Gospode, Gospode. Kao što reče David u psalmi, o Gospode, kad bih hteo da uništiš ove bezbožnike, Gospode, satri bezbožnike sa zemlje, Gospode Bože, istrebi ih sa zemlje, Gospode, Gospode. Blagoslovi dostojanje Tvoje, narod Tvoje Izraela i narodi narodnosti koji hvale, slave, blagosilju ime Tvoje, Gospode, i koji drhte o Tvoju svetu reč, Gospode, Gospode nad vojskama, Bože Izraeljev. Baren hešen sede verenini. Nema svetoga, nema tako ko što si ti, Gospode. Hvala te tvoje milo što si dozvolio da te vidim, Gospode Bože. I rekao si mi reči u tvojom, Gospode, da će imam mnogo neprijatelji, Gospode Bože. Mnogo neprijatelji, Gospode. A i ti si imao, Gospodare, Gospode, se mnogo neprijatelji. Samo su te prihvatili, Gospode, carinarnici, bludnice i oni koji su bili odbačeni su te prihvatili, Gospode Isuse. Hvalimo te, Gospode, sve što si uzeo ono što je odbačeno. Ono što si uzeo prezreno, Gospode, a što si odbacio ovo što je mudro, Gospodo. A ovi školovani budale, Gospode, što si odbacio ove šuntave budale školovane, Gospode, Bože moj, koji veze nema s tebe, Gospode. A uzeo si ono što je propalo, Gospode, ono što je odbačeno, Gospode, ono što je ludo, Gospodo, ono što je prezreno, Gospode. Beri nešen, slava ti Isuse. Hvalimo te, Gospodare, Gospode Isuse. Primamo tvoju nauku, verujemo samo tvoju nauku, Gospode. Uništivi lažni apostoli popišanci, Gospode, koji se pretvaraju su apostoli. Hvala i čast za oni apostoli koji su pisani u svetopismu. Amin. Hvala ti za apostola Pavle, za svi apostoli, Gospode. Hvala ti za evanđelje, hvala i za velikomučenike. Hvala ti za oni koji su mučeni, Gospode, koji su bačeni na lavovi, Gospode. A ne ovi ona bili krvate zmije, okoti, gujini, Gospode. Satri, Gospode Bože, da je proklet, da je proklet koji ne ljubi, Gospoda, kao što reče apostol Pavle, da je proket kod ljubi Gospoda, Maranata, Berinešene. Hvalimo te, slavimo te, blagosiljamo te, uzvisavamo te, Gospodare, Gospode Isuse. Volimo te, Gospodi se, hvala ti tvoju milost, što si dozvolio te vidim, Gospode Bože. Hvala ti što sam vidio tvoje lice, Gospodare Isuse, ja koji sam prah i pepeo. Hvala ti, Gospode, ja koji sam najmanje od bilo kod tvojeg apostola u pisma i osvog tvojih proroci u Stari Zavet. Hvalimo te, ljubimo tobu tvoju, Gospode. Slavimo tvoju reč, Gospode, ljubim zakon tvoj, uzvisavam tvoje zapovesti, Gospode. Da si blagosloven, Gospode Bože naš. Blagosloveni Bože naš, veliki i strašni, koji sediš na hirovimima. Gospode, čuj, Gospode, oprosti, Gospode, sačuvaj, Gospode, vodi nas, Gospode, hvali nas, jača nas, hvalimo ti, jača nas, jačaj nas, snagom Duha Svetoga. Blagosiljamo te, Gospode Bože, uzvisavamo te, Gospode Bože, zahvaljamo tvoju reč, Gospode Bože, živimo za reč tvoju, Gospodare, Gospode Isuse, hvalimo te, Gospode Isuse, verujemo tvoju reč, Gospode Isuse, tvoj sam se do, Gospode Isuse, tebe sam vidio, tvoj sam prorok, Gospode Isuse, tvoj sluga,
tvoj pomazanik, hvalim te, ja sam prah i pepeo. Ali uzmi sam tu reč, hvalim tvoju reč, živimo za reč tvoju i blagosiljamo tvoju reč. Da si blagosloven, Gospode Bože naš, i svi koji čitaju sve to pismo, Gospode, i svi koji su pisu u knjigu života Jagnjeta, da su blagosloveni, Gospode. Da su blagosloveni. Molimo se za svi, Gospode, ali ja znam i mi verujemo da će ti spasiš oni koji su pisu u knjigu života Jagnjeta. Ko nije upisu u knjigu života Jagnjeta, džabe mu je. Bolje da nije rođen. Ili pismo kaže, nije od ono koji hoće, ni ono koji trči, nego našega slavnoga Boga. Može oni da budu teolozi, Gospode Bože, foliranti. Jer teologija, Gospode, isfilovana ti znaš, Gospode, ja ne priznam teologiju, to jeste od čoveka. A svaki čovek je laža i svaki teolog je folirant, ali jedina nauka, čista nauka je učenje koje učimo od Isusa Hrista. To je Hristova nauka. Hristova nauka je čista nauka. O Gospode, hvala ti za tvoju Toru, hvala ti za ovo veče, hvala ti gospodare Šabata, hvala ti gospodare zakona, Gospod Isuse. Ljubim zakon tvoj, Gospod Isuse. Blagosiljam zakon tvoj, Gospod Isuse. Uzvi sam tvoj zakon, Gospod Isuse. Tebe uzvi sam, Gospod Isuse, i tebe priznam za gospodara, jer sam pred tvoje noge pao, Gospod Isuse. Jer ti si mi rekao, gospodar Isuse, kad si vidio mene, mladene, vidio si oca. Zar ne veruješ, mladen sam ja u ocu, da je otac u meni. Amin. Ti govoriš, Gospod Isuse, mi slušamo. Ti radi kroz nas, Gospod Isuse, mi vjerujemo samo tvoju reč. Čude čudesni znaci. Gospode, proslavi se, Gospode, pušti čude i znaci, si pravedan, Gospode. I hvala te tvoju milost, Gospode, što si mi dao mač ošta s ove strane, Gospode. Dao si mi mač da žežemo, Gospode. A to je napisano u psalmi na kraju. Koji biš je psalma? 149. psalma. Mač je u njihove ruka ošta s ove strane da pokaraju careve i vlastele, da svezu okove gvozdane. To je čas svi sveci mali. To je u psalmi napisano. Ti si mi dao mač ošta s ove strane i rekao se ćima veliki neprijatelji, dao sam mi ampulu i ti će me hraniš u ono vreme kad dođe da vlada Antihrist. Jer će mnoge crkve da ljosnu, Gospode Bože. I oni ne veruju u tebe, Gospode, oni veruju u svoje apostoli, Gospode. Oni veruju u svoji proroci, oni veruju u svoje pastiri. Kakvi pastiri? Samo jedan učitelj, to je Gospod Isus. Sve to laž. Beži to ti lažni pastiri, beži to ti lažni nabeđeni apostoli. Kakvi bre apostoli po Hrvatskoj, to su foliranti. Beži to nije samo prijatelj Isusa Hristusa, ne bi trebati apostoli lažni, nego treba Isus Hristus. Jer Isus je rekao, dođite k meni svi umorni i žedni. Tebi idemo, Gospod Isus, tebi predajemo dušu, telo, vodneš kroz pisma, da si blagosloven. Aliluja. Slava ti, Gospod Isus, šta ćemo da čitamo sada? Idemo, da idemo da vidimo gde smo stali, šta ćemo da radimo. Ovako. Leri, kreni Leri, slava ti Isuse, kreni Leri. Idemo ovako, moji dragi brate mladene. Leri. Idemo u Evanđelje u Novom Savezu. Bog govori preko apostola Pavla Timoteju u drugoj poslanici. Evanđelje treba propovedati neustrašivo. Zbog toga te podsjećam da raspiraš Božji blagodatni dar, koji je u tebi, kako sam položio svoje ruke na tebe. Nije nam naime Bog dao plašljivog duha, nego duha sile i ljubavi razboritosti. Ne stidi se dakle svjedočanstva za Gospoda našega, ni mene njegovog sužnja, nego postradaj sa mnom za evanđelje po sili Boga, koji nas je spasao i prizvao svetim pozivom, ne na osnovu naših dela, nego po svojoj odluci i blagodati koje nam je u Hristu Isusu dana prevečnih vremena. Hvala Gospodu Isusu. Hvala Gospodu Isusu. Kaži da ovako, da propoveda Božju reč neustrašivo. Zašto Pavle kaže neustrašivo? Osoba koja ima duha svetog, ona će neustrašivo govoriti Gospodu Isusa. Osoba koja je učio teologiju, on će mumla. Ili će mu treba pismeni zapisi. I potrebno će mu bude pismeni zapisi zato što on uči teologiju od čoveka, pa mu treba pismeni zapisi da bi se on posvetio. A ovdje mu Bog kaže da će on govori kako ga duh. Jer tamo pismo kaže ovako, pomazanje koje u vas ono će naučiti svemu. Znači on kaže da posećaj, da raspireš, posećaj, kako je kaže, podgrevaj blagotni dar, raspiraj, podgrevaj ga. Drugi reče, rasplamsavaj blagotni dar. Kao Samson pričali, Samson što je razplamsao. Kad je bio padnaja tamo sa onu preljubu, poslije počeo se moli, poslije mu je Bog uslišio molitvu, kad je rekao, opomeni mi se za dva oka i Bog mu je uslišio molitvu. Zato da su stvari zajedno bilo oko za oko, zub za zub. I vratija na Filisteji, ali to je bilo Božja promisao da ko Samsona Bog uništi Filisteji. A ovdje mi vidimo da on podgreva. Znači, neke stvari mu nisu bile jasne, i apostol Pavle kudi kamo je jače, njega kaže, podgrevajte dar. Kako ga podgrevamo? Kroz čitanje sve to pismo, jer tamo kaže da je sve pismo nadahnuto. Da je sve pismo korisno za popravljanje, za odgajanje, da budemo jaki, savršeni Božji sluge. Tako li piše Božje pismo? Da. Amin, slava ti Isuse. Gdje smo stali sada? Nije nam, kaže sedam. Da. Idemo sada. Ovako,
Nije nam naime Bog dao plašljivo duha, nego duha sile i ljubavi razboritosti. Viš kaže, nije nam Bog dao plašljivo duha. Znači, hoće Pavle da kaže, ako ne primimo duha svetoga, onda imamo duha plašljivog. Plašljivi duh ne može da ima, na primjer, ako neki huli na Isusa, ako neki nešto priča za Gospod Isusa, taj plašljiv duh će pričati. Osoba koja ima duha Hristova, on će da reaguje. E tamo kaže David u Salmi, kaže ovako David, svom mrzlošću mrzim koji mrze na ime tvoje, ne pitam se, gadim se na nje. David kaže da svom mrzlošću mrzim oni koji mrze na Gospoda. Zašto David mrzim oni koji mrze na Gospoda? Zato što David ima duha Božega. I sad, na primjer, za duha Božja, on nema plašljivog duha. Da bi kaže da ga mrzi. Zašto? Da nema duha, on bi čutaja. A on kaže, mrzi ga, negi se plaši, mrzi, negi voli. Zašto? Zato što on je mrzio na Gospoda Boga. E čim čovjek ima duha Božjega, a neki huli na Gospoda Boga, on reaguje. Zašto? Nemoj da huliš. Čak može se pomoli Bogu da mu se nešto kaže, nemoj vodi računa, će ti se desiti nešto. Znači, ima pravo da brani Gospoda Isusa, da agresivno nastupa za Gospod Isusa. Eksplozivno, agresivno. Jezus kaže David, svom mrzuću mrzim na oni koji mrze na ime tvoje. Gadim se na njih, ne petio su mi. Zašto ga mrzim? Zato što ima duha Božega. Da nema duha svetoga, on bi bio isti ko on. Razumite li? Da. I ovdje kaže, pismo, što kaže neka kod ovoga? Kod Timotije. Nisu primili plašnog duha. Primili duha. Nego duha razboritosti i ljubavi. Nešto je razumnog duha i ljubavi. Znači, ako smo primili plašnog duha, će se povlačimo. Ako smo primili duha od Boga, eksplozivno deluješ. Evo, na primjer, Pavle kaže, sviđa mi se pritešnjenosne manje voj. Zašto? Zato što ima toga duha. Duh koji nije plašljiv duh. Pavle tiše na mučenje. Apostol Petar tiše na mučenje. Zašto? Jesu imali duha Božega. Osoba koja nema duha Božega, ona ne može to proizvede. Ona možda kaže, slušaj, Gospod Bože, ako treba, to ću ne za tebe, neću uraditi. Mi znamo Petar što uradi je. Gospod, ako treba, ja ću to uraditi. Ne, izdao je. Zašto izdao? Zato što nema duha. Kad primija duha, sad postoje otiše tamo i dao je, platio je, život je dao za Gospod Isusa. Slava ti Isuse. Ajmo dalje. Ne stidi se. Ne stidi se, dakle svjedočanstva za Gospoda našega, ni mene njegovog sužnja, nego postradaj sa mnom za evanđelje po sili Boga. Vište, postradaj za evanđelje, kaže, ne stidi se. Kaže, Gospod kaže, ne boj se stidiš. E sad, gledaj, ako se mi postidimo za Gospod, Isus je rekao, kaže, ako se vi postidite pred ovaj pokvaren naraštaj i ne ispovedate me, i ja vas govorim, neće priznam pred Božim anđelima. Znači, ne boj se stidiš za Gospod Isus. Sve, na primjer, ako te Bog prebaci tamo što kažeš, ti tamo ideš na drugo mjesto. Koristi tamo priče s nekoga čovjeka, pa neku dušu možeš da spasiš. Ako je Bože volje, ako Bog da. Ako se učutiš od ništa, ako neku dušu spasiš, kada slušaj, ja verujem u Gospoda Isusa, na kratko. On je umro za naše grehe, prosto mu objasniš. On je umro za naše grehe i mi se spušavamo samo verujem u Gospodara Isusa. A poslije dolazi ono je pozitivnost, na primjer, ljubav, mir, krotkost. Dela dobro. Da, mi ne se spašavamo po dela naša. Mi se spušavamo milošću Božju. Evo ja, na primjer, ja Maja krivična dela. Bije sam u zatvor, Bog mi iščupaja, što njegova promisao, i daje mi tri paze svetlosti. A poslije Bog kaže, Jevrejima 8:8 ga ponašao, Jevrejima 8:8. Mladen je sad potpisao s tobom novi savjet. Zašto? I ja to ne sam razumijel, jer to je bilo nagovešno u starom savjetu, da će on sa Jevrejima u zadnje vreme da popiše novi savjet. Znači, mi sad živimo u Jevrejima pri kraj. Što ne meri ideje koji će mi piše što je bilo? Ja to uopšte ne megalitska. Ja znam da imam večni savjet s Boga, znači mi Bog se ti kazaja. I sad neki možda me mrzi. I sad će ljudi u zadnje vreme da mrzi Izrael. U zadnje vreme ljudi će da opkole Izrael, piše pismo. I on će da bude kamen spotican za svi narodi. A sad da je dobar Izrael, nije dobar. Kaže, ja ne gledam televizor, žena mi kaže tamo svašta radi. Pederisti, to nije dobro. To je sve satanski trikovi. Sveta zemlja će si bude sveta zemlja. Sve što je pedersko, sve što je nastano, sve što nije upisu u knjigu života, to će bude likvidirano. Ili Izrael mora bude čist narod. Znači, mora bude čist Izrael. To je narod, odabran narod. Može neki da me mrzi što ne briga. To je odabran narod. Taj narod koji je Bog posvetio narod. Taj narod će služiti za drugi narodi. I u hiljadogodišnje carstvo će narodi narodnosti da vide u Izrael što je Bog se uradio, da to lazi polako. Da se poklone Gospodu za vojskama. To će sve da bude. To već ide to. A neki kaže da Bog ne radi sve greje. Evo, bez mene radi. Amin. Mladene, Bog mi vera. Što ne briga da će neki druge? Što mi mene briga? Ja sam neko lickom, ja ne verujem ljudi u Boga, verujem. Novi savez. A novi savez, večni savez, on kaže, nagoveštava ga u stari zavet. Znači, u stari zavet je bilo. Evo, idu dani, oni su mislili da će bude preko sutra i preksutra. Jevreji. Jer on te zavet što je popisaja sa snim, nisu ga ispunili. I Moj se popisaja savez sa snim s njunić u krv. Nisu ga ispunili, jer su pustili pa popadali. Odbacili su Boga. Bog je hteo uvede u obećanu zemlju, voleo da je uvede u zemlju obećaja, oni su padali u pustinju. Popadali su. A Bog kaže ovako, idu dani. Koliko dana, koliko vreme je prošlo tada? 3000 godine.
evo, mladene, potpisujem s tobom novi savez. To je večni savez. I sad kad imaš ti večni savez od Boga, da li Bog laže? Sve što je Bog kazao, ne meni mi rekao, mladene, potpisujem novi savez. Bog je rekao, mladene, ću žežem zemlju, Bog je sa katastrofe i sve dešava. Amen. Sve što se dešava katastrofe, to je samo predjelo da znaju, zmijski porodi. Ima sve više da se dešava. I kad je uzne materijal, ponovno ponavljam, kad je materijalno uzne, što će raditi? Kaj uzde hranu, što će raditi? Če si klopav svoju mišicu, na kraju će si klopav deca kao što su Jevreji i svoje deca. Jeli. E, care, kaže, pomagaj kad su bili opsednuti. Kad je bio opsednut, nisu imali što da jede. I ona rekla, care, pomagaj, car kazao, dakle, od gumna, znači nema ni ono da odopim dalje. Što je bilo? Pa kaže, ova žena, kaže, izdomi njeno deta. Pazi, deti, zeli, majka ne je svoje deta. A sad kaže, treba njeno da pojede onoga sak. I što se dešava sada, znači, čuje postaje životinje, goro životinja. Evo, na primjer, životinja. To ima nagon. Dobro. Životinja, lav, lavica, to da bi kažem da je to tačno, lavica nikad svoje lavče neće izjede. To ne može mi niti ubedi, neće ni izjede. I da je gladna, ona će idu u akciju, ako treba će bogine, svoje lavče neće izjede. A čovjek da svoje dete jede, to je znači gore životinje. Znači da je on gore životinje. Tačno odgovor. To je mi došlo sve u glavu jedan put. I pa ono ponavljam, lavica, lavica svoje dete neće izjede i da je gladna. A čovjek u oskudicu će jede svojega čovjeka. I u stvari zadnji kaže, žena tiha, mirna, približava se prema svom mužu. I prema dete, kaže, koji izlazi iz posteljice, ga krišom jede. Žena da jede svoje dete, pa tako će ovaj zmijski porod da prođe. I Solomon kaže, možda oni si puštao filmovi, što je bilo, pa će da bude. U to vrijeme su bili pederisti, lezbejke, želi se sa životinje, Bog je uništio sa spotom, sa spotom. A sad ovaj se isto ženi, gledaj što radi, parada ponosa, odakle je. Od Sotonu, zapamtiti, parada ponosa. Bilo koji vladar koji to odobrava, on je đavol. Đavol. Zato pismo kaže, poštuju vlast, ali kad ti vlast kaže da ideš na paradu ponosa, neće dirati. Zašto ne? Pa zato što to ti je gad pred Boga. Ja, zašto se sad ovo dešava? Zato što se vrijeme približava, Bog, veliki, strašni, gospodar neba i zemlje, kazaje, će ožeže zemlju. Ja se non stop molim da ožeže zemlju. Daj Bože. I sad čekaješ kako to je nepravedno od Boga, kako to Bog stvorio, a zemlja će go ožeže. Ona je dobra zemlja. Kaže, Bog je stvara i Bog vidi da je dobro. I Bog vidi da je dobro. Zašto Bog kaže vidi da je dobro? On i prije kad ga je stvorio, zna da je dobro. Oni misli to je kad Bog stvori, pa vide. On je vide i prije nego je stvori. I prije mi da postojimo, zna da će postojimo. Prije nego ja da postojim i bilo koji prorok da postoji, Bog je zna da će postojimo. Pa normalno. I mi smo stvoreni za dobra djela. I sad kad mi ne praštamo, kad mrzimo, što radimo mi? Suprotstavljamo se Duhu Svetome. Ili drugi reči, blokiramo Duha Svetome da radi kroz nas. Bog kaže, praštajte. Tamo kaže, ej, Bog, ti povedeš Isusa, Hrista će te spasti, Bog gotovo, popisaja se. Nema toga ništa. Nešto kaže Pavle, što kaže tamo skrenje. Gospod vladi se s anđeli, sile svoje, plamen anđelskih ideja, s desne strane ognjeni anđeli, vatreni anđeli. Tamo da kazne oni koji nisu čuli za evanđelje, tako kaže Bog. Oni kaže, puša film, mi smo spašeni. Koji nisu čuli za evanđelje, oni nisu čuli, nisu čuli. I oni koji nisu poslušni evanđelju. E, mi, na što? Mi smo za Isusa, može da idemo prema blomirani, nije tačno. Ti ako si za Isusa Hrista moraš živjeti svetim životom original kao što Isus žive, jer to će dođi u određeno vreme kad Isus radi kod tebe. Čovjek tamo kaže drugo stvorenje. Koje u Hristu je drugo stvorenje, onda on treba da živi naprijednom životom. Čovjek da bi žive naprijednom, ne može trenira. Teologija te ne može napraviti da budeš naprijedno. Teologija je moja samo spoljašna čovjeka do negdje nešto da zauzda. A vam će bude kvaran. Može bude dobar, može bude čitan, a ovo se bude kvarnoća da bude. Da mrzi. Naprimjer, na što? Pravi kuću čovjeka, ti ga mrziš. Zašto ga mrziš? Pa zato što je kvarnoću čovjeka. Nisi pravi što hoće, to je briga. On pravi kuću na prokletu zemlju i taj kuća što pravi proket i sve je proket. Čak ima tela što ima ove, kratko tajna su. I mi imamo smrtno telo. Aj sad da su besmrtna tela, mi imamo smrtno telo. Ako zvisu za Hrista imamo, besmrtna tela. Zato Pavle koristi rečenicu. Ne znam što da izaberem. Da umrem. Kud i kamo bolje. E će budem sa Hrista, kaže Pavle. Da, kod Hrista. Znači, on kaže da će bude sa Hrista, ali ostatu tijela potrebno radi vas da ga poučava, da ga priča. Da, znači, Pavle i opasne tajne mu Bog otkriva. I sve kad počne čitamo evanđelje, mi vidimo, ajmo dalje, podgrevaj. Kako će podgrevamo? Pa mi podgrevamo kad idemo tamo, došoptavamo, ogovaramo, mrzimo. Podgrevamo kad praštamo. Podgrevamo kad delimo hleb sa sirotinjom. To je podgrevamo taj blagodni dar. E, Bog je ljubav. To treba da shvatimo da je Bog ljubav. E sad, na primjer, ako čovjek, na primjer, čita sve to pismo, nema ljubav, još ne uše mu zbog. Još mu fali nešto. A to što mu fali, će kaže, ako je Gospode Bože, ja sam ništa. Ja ne mogu ništa, Gospode, predajem život tebi, da ti činiš kroz mene. Niti mogu. I da, niti mogu, niti znam, tamo, niti umem. Tačno pišu stari zavjet, tamo kaže, kad su ga okolila vojska. Kaže, Gospode, niti imamo mnoštvo, niti imamo snagu, niti imamo vojsku, a mnoštvo nam okolilo, kaže. Niti znamo, Gospode, što da radimo.
Prosto, ne znamo što da govorimo, samo ti može da li pomogaš. I što je radija, Bog postaje anđe, pobije ga, sve svoje kaže, idi, uzde plen. Ali on lepo kaže, mi ne možemo ništa. Da. Što kaže David, okreni obnovima, oni uzne teologiju, čitavi, kaže, kroz teologiju će bude duhovnici. Da. Oni može da nabubave, apostol Pale, slušaj, ima li veći teolog od apostol Pale? Apostol Pale kaže da sebe da je on držao zakon bez premca. Šta je on bio drugim rečima? Teolog, pravi teolog. A kakav je bio? Razjaren preko svake mere. Da, da. Pa vi šta je teologija njegova što gurna bubaja u glavu, da, što mu dala? Dala mu ljubav? Pa dala mu mržnu. Te pa je ljudi koji veruju u Isusa Hristusa. Znači čovjek načitan može bude budala. Pa ono kažem, čovjek načitan koji uči školu, to je najveća budala. I on je udaljen od Boga. I mudrost ovog sveta je za Boga ludost. Sad može da vidiš direktora, drži firmu, ali u slobo vrijeme on pravi bludne radnje, ucenjava radnice, sa njih spava, ako ima ženu. Razumijete što vi kažem? Znači, ne to što on načita da je pametan. On može bude načitan, ovo zemaljski, najveća budala. Nešto je bitno, da ti budeš duhovno jak. Drugim rečima, da budeš nanovo rođen. To je Isus rekao na Nikodima. A da. Treba se roditi od dozvo, ja znam ovo, ne znaš ništa. Isus mu lepo kaže, treba, ti si izraelski učitelj. Ali bitno ne znaš to, da se narod, pa da uđe u materinu, ma ne to na taj način, ne na talesan način, nego na duhov način bude rodio. Da budeš rođen od dozga, duh se ti uđe tebe. Drugim rečima kaže Isus da ja obitavam u tebi, da ja živim u vas. Isus kaže, ja sam sa vama da svršetska sveta, drugim rečima duh, duhom svetim, Isus će obitava u nas, Isus će živi kroz nas, Isus će čini kroz nas. Ako pravimo milostinju, ne pravimo mi milostinju, nego pravi Isus. Ako mi praštamo, ne praštamo mi, nego Isus prašta. Ako nekad plačemo za Boga, Isus ne razžalosti srce. Tam kad kaže umreja Lazar, što je kaže? Na Isusa potrkoše suze. Gde ste ga stavili? Znači, Isus radi, Isus čini. Gospod čini u nas. Zato kaže, bit ćete druge osobe. Meni kad je kazao, dosta je mladine, znači počeo da čitam sveto pismo. Zašto? Zato što me Isus tera, gospodar Isus. I malo da kažemo Isus. Malo je. Gospodar, gospod Isus. Amin. E tamo kaže, on će se javi, car na se, u određeno vrijeme će da se javi onaj kakav je. Car na carima, gospodar na gospodarima, koji obitava u svetlosti koga niko ljudi nije vidio, njemu čast, slava, veličanstvo. Amin. Zašto ga ne, ljudi ne može vidjeti, u pravom smislu. A tam kaže, posle kaže, vidjet će ga onaj kakav je. Kad budemo preobraženi, kad dobijemo drugo vaskrsno telo, proslavljeno telo kao što Isus ima. Kad sam izašao iz tela, kad sam mi dali tri faze svetosti, ja sam imao proslavljeno telo, ma što mi vrila će neki vjeruje, to ne, uopšte meni ne bih licka, ja dogovaraj ugađen ljudima Bogu. Imao sam telo koji Isus Hristos. Zašto? Zasluga. Ne je zasluga, nego milost. Nema zasluga. Duh Sveti se ne zaslužuje. Duh Sveti je dar, milost. Znači, milost Božja. Gde smo stnali? Tri smo bili. Idemo sa ovako. Koji je nas je spasao i prizvao svetim pozivom, ne na osnovu naših dela, nego po svojoj odlici i blagosti koji nas je spasao, to je nešto, to je već unapred urađeno. E on lepo kaže koji nas je spasao. Ne da ne sad će ne spasim, koji nas je spasao unapred. Drugim reče, on je unapred odabraja. I Palemo to otkriva. Koji nas je spasio? Samo nije dodao, kaže, pre nego se mi rodimo. I David poslije dodaje tamo, kaže, pre nego da kažem nešto, kaže. Pre nego da se rodim. I da dođe na ovaj svet. Moji dani su zabeleženi kod tebi kad još ne nije bilo. Hoće kaže reči kad povezamo Davida i ovdje. Znači on je spasio je pre postanka sveta. I to je na što? Sve osobe koji su rođene od Duha Svetoga. One se nalaze gore kod Boga. Na nebo. Na nebo se nalaze. Apostol Pavle to znao, zato uči Timotija. On nas je spasao. On nas je odabrao. Mi smo seme Bože. Znači u nas je seme Bože. Ako je seme Bože u nas, ono mora plodove da bude božanske. Ne može budemo bitange. Tako li je? E tamo kaže, koji je u Hristo, što kaže pismo? Novo. Drugo je stvorenje, novo stvorenje. A što je novo stvorenje? Počinješ polačka, ne može čovjek to odmah. Ali polako, polako on počinje da se menja. Ne on što on hoće, nego duh radi kroz njega. Evo, na primjer, kod Pavla vidimo, na primjer. Gonite crkve, ono deja, kaže. Ali kaže, kad se svide onome, koji mi je odabrao, prije postanka sveta, znači to on otkriva. Zato što on to doživeo, on me odabraje. Odakle mu na Pavle informacije da ga Bog odabraje pre postanka sveta? Zato što mu je, to je duh Hristov otkrija, duh Boga živoga. I zato i David je što kaže. Pre nego da kažem, ti izgovorim, ti znaš što će kažem. I kad spavam, i kad se odmaram, ti si oko mene. I da kad odem u beznam, ti si tamo, i dođem na nebo, tamo si. Gde mogu sakrijem? Kaže, noće pe tome kao vidjelo. Hoće kaže da Bog sve gleda, sve kontroliši, sve ne znaje. I nešto, na primjer, Samson to napravi, a može neki ukrivuje. Sve je to promisao Bože. Da li pravi se urijunu ženu prilju, tako li je? Da li to Bog nije znao? Znao je pretpostavka sveta. Može neki pričati što hoće kakva teologija. Da li sve zna? Amin, slava ti Isuse. Amin. Molim tamo za ozbiljnost publiku.
Ajmo dalje. Nema smješke. Ako je sada objavljena dolaskom spasitelja našega Hrista Isusa, koji je uništio smrt, obasio život i nerespadljivost evanđelja, za koje sam ja postavljen kao propovednik i apostol. Neraspadljivost. Znači, kroz evanđelje, što nas ljudi, kroz evanđelje, nudi nam se večni život, neraspadljivo telo, večni život. Evanđelje je sila Božja na spasenje, samo nažalost oni koji veruju. Oni koji ne veruju i moraju čitati evanđelje. Ništa mi ne pomaga. Može kad čitaš evanđelje, ako veruješ, vera je bitna. Vera treba da deluje. Tamo apostol Pavle kaže, veoma vaša vera raste. Znači, vera nije statična, gotovo dokle, nego ona raste. Ideš u veru i rasteš. Kao dete kada uzme majka prvo pa bude dala cucku, pa posle raste, posle kaže, mamo, daj 30 godina muža cucku, neću, ne mi treba. Razumiješ, tako i mi rastemo i ne treba nam više taj nevaljan. Treba cvrsta hrana, koja je cvrsta hrana? Da budemo jači, duhovni, tako Pavle kaže. Ne mogu s vas, Pavle kaže, da razgovaram kao sa duhovnici, jer ste još telesni. Ako su telesni, telesno deluje, kad snimamo ne možeš uška sada. A kad smo telesni, snimamo. Ej, kad smo telesni, onda smo nešto na mleko. Ako smo na mleko, onda smo neki u reči. Znaš to, neki smo u reči. A apostol Pavle kaže, cvrsta hrana je za završena. Koji su čulo, kako može čula da budu uvežbana razgleda? Čula te uvežbana, kako može bućala? Pa zato što ti znaš, razumeš, što je telesno, što je duhovno. Razumeš, šta je bolja Božja volja? Koja je Božja volja? Ljubav. Amin. Da činiš dobro dela i da budeš savršen, jak, i da imaš kontrolu, da imaš mir i stabilnost. I da imaš spokojstvo, što ti treba? Ljubav. Sve od ljubav. I ti kad imaš ljubav, ti ne mrziš. Ti kad imaš ljubav, ne se nerviraš. Znači, bitno je ljubav. A zašto mi je potrebna ljubav? Zato što to je najjače, ljubav ne prestaje nikad. A neki tamo na Beđi, na apostoli tamo iz Hrvatske, kao ima neku ljubav. Ne to ljubav trenutna. Ljubav ti je uvek. Da li Isus trenutno ljubio? Isus je uvek ljubio. On i sad ljubi. Evo, na primjer, zašto je Isus umreo? Što smo mi bili dobri, čitali smo to pismo, mi smo bili najgori. On je umreo za nas, mi koji smo bili okrenali leđena Boga. To je ljubav. On ima ljubav. Koji čovjek ima ljubav? Aj, nađe mi. Može čovjek da ima ljubav, ne njegovu. Ako primi Isusa, Hristovu ljubav. Sotonsku ljubav. Ne, ako primi Hrista, će ima Hristovu ljubav. Ako nema Isusa, što kaže, će ima demonsku ljubav. Lažnu ljubav. E, daja si mi nešto ili učinija si nešto, će ti učiniti. To je đavolsko. To je demon. Satana. Može samo pričati što hoće. Pomogi onoga koji ti ništa ne uradi. Pomogi onoga, ljubi onoga što ga nikad u životu nisi vidio. To je to. Odeš negdje, on kaže, brate, daj mi paku cigarija vona da se ne falim što se dešava kod nas. To je prava ljubav. Evo ti ga, drži. To je prava ljubav. E, molim ti ću dam, drži ga. Koga uopšte ne znaš. To je nekako poznaješ. Koga ne poznaješ. Daš mu. Zašto? Zato što ga ljubiš, a ga nikad ne si vidio. Zato što je stvoren poboljšio Božije. Ljubiš ga i ti kad ga ljubiš, ti ljubiš Boga. Ti kad njemu pomogeš, pomagaš Bogu. I ako nešto činite ljudima, kao činite Bogu. E sad, ako nešto loše činimo, na čovjeka isto kao da činimo Bogu. Loše. Znači, mora da znajemo da ukopčemo. I tamo kaže, narod moj propada totalno, kaže Farizajčan. Nauka. Treba ti nauka koga? Ne od teologiju, ljudi. Od Isusa, tačan odgovor. Znači, od gospodara našega Isusa. I tamo si koji vodi duh Boži, to su sinovi Boži. Ali duh Boga živog je vodi. A kako si ti sin Boži, onda će se ti zažališ na toga čoveka. Ti mu pomogneš od toga čoveka. Ako te čovjek padne, će ga prevedeš. Ili starog čovjeka provedeš ga preko ulicu. Pao, podineš ga. Vidiš sabačni udes negdje. Daj Bože, skrvava čovjek. Pomažeš. Kad njemu pomažeš, koja pomažeš na Isusa, ljudi ne znaju. Sada se ljudi kustrisali demoni, satanisti. Samo da oni ždere. Gledam propovednici ždere, ovakve kravate stavili. Samo ždere, jedin i pijev, samo misli za nje. Još ima neke crke, zabanjuje da se dava desetak, da se ne pomaga. Pa Isus kaže da se pomaga. Isus, znaš što kaže Isus? Daj. I daći ti te puno merom nebroj. Pa Isus kaže, ako daš me, ako daš, na primjer, 1000 dinara, će dobiješ tolke pare, oni to ne znaju. Prevari ih satana. I ljudi su, ko ti kaže, podloži da ih satana vodi. I ljudi više voli da ih đavo vodi nego Isus. Ti kaže, ma dobro, Isus tam kaže, ako udariš ovo, ja bolje da ga šinim u glavu. Zašto ga udariš u glavu? A Isus kaže, oprosti. I bit će ti oprosteno. Tamo kaže, ako ti zadržiš grehe, kaže Isus, i Otac moj nebeski će ti zadržiti, a Otac i Sin su jedno. Isus kaže, kako se molimo? Oče naš. Pa mi kad se molimo, Oče naš, kome se molimo? Pa ponovo Isusu. I on kaže, za nevjeruješ, no ja sam ja u Otcu, da Otac u meni. E, gotovo, mi se molimo drugom Bogu. Muslimani kažu, on ima 100 Boga, ja imam jednoga Boga. I Isus nije kaže 100 Boga. Znaš što kaže Isus? Ja i Otac, jedno. Tamo čuj Izrael, jedan je Gospod Bog. Čak i Isus kaže, čuj Izraele, Gospod Bog naš je jedan Bog. Zato ljubi Gospoda svim srcem, svom bićem i ljubi bližnjeg ko samom sebi u ljubavi ispunjavamo zakon i proroci. Ne ukidamo zakon.
nažalost, ukinem zakon, nego ga ispunjavamo zakon. Da bi se pravednost, kaže Gospod Isus, pravednost koju zakon zahteva, ispunjava nama koji ne živimo po telu, po duhu, znači duljačima samo kod duha, može da činiš ono što je Bogu ugodno. Moje slovi pušta filmbe. Ja sam naučija, ja sam sebi istini raja. To je tako onija, na primjer, što ima ja tamo jednoga počića na kuću. Iskučila iz njega i počistija kuću, posle dolaziš, sedam gore duh ulazi u njega. Što je to? To je ti teologija, be, nabeđen da je pravedan. Nabeđen. Znaš ko je to radija? Nikodim i Pavle. Ne, da, Pavle, apostol Pavle. Pavle je bio revizor zakona. On je mislio da je opravdan. On je mislio da dolazi do savršenstva. A posle što kaže? Sve smatrao sam smeće. Samo da bi Hristu uhvatio riječima, on je mene uhvatio. I sve zaboravljam što je bilo, znači ko se molija cijelo dan, još to ne misli. Idem napred za nagad to koje savršeni. Znači molija se cijelo dan, ma ne računava. Molio se tri dana, ma ne računa, to je samo dalje ide. Zašto? Pa to je za savršeni. I ti se savrši kad se moliš, i mi kad se molimo, mi smo tad bliski Bogu. Mi kad se molimo, tad mi ja spajamo se s Boga. To je jedna spoj. Kroz molitvu je spona, spoj. Ili spona. Spajamo se s Boga. Ako si mi opušten po ovom zemaljski život i ako si mi upravljamo po ovije ljudi, ali opasno je s koga se družimo. Tamo kaže, vodi račun kako provodite vreme. Da. Jesu dani zli. Znači, vodite račun kako provodite dani. Kako provodiš dan. Kako ti polazi dan. Ja mi kad nešto počne kao obavezijam, ne ste dobro osjećam. I tačno se jedan skala da padam u veru. Obaveze voj i vikam, Bože, nije dobro. Zašto? Zato što me duh vodi i kaže, nije dobro, treba da imaš da se akumuliraš. E ti jedan akumulator ako uzeš i ispražnjaš, udi stavi sjelicu cijelu kuću preko akumulatora gdje se ispražnjaš. Mora se napunjava, mora imaš alternator, be. Kao kola što ima alternator. A koje ne puni nas? Pa mi znao čokot, Isus. Pa ne, šta kaže? Kao što kola puni alternator, akumulator, tako se mi punimo kod čokota. A ko je čokot? Isus. Ako nemamo Isus, mi smo prazni. Ako nemamo Isus, mi smo gotovi. Ako nemamo Isus, mi nemamo ljubav. Postajemo samo živni, gotovi smo, ginemo. I mi ako volimo samo sebe, bolje ne smo rođeni. Isus voluje samo sebe. Isus te je volio samo sebe, nije volio za nas. On je daje život. Pa život za nas. Znači, ne bi se to ispalo. Da je nas više volio od sebe. E tako ispada? Da. Da li to radi čovjek sada? Ne, samo živi. Voli samo sebe. A Isus kaže, oče, oprosti, ne znaš što čini, to je ljubav. I oni ne znaju što čini, go oče, ja ih praštam. A oni nešto su mordili. Ovake bodljike su bile. Na glavu ga udarili, bodljike mu stavili i pljuvali ga. A on kaže, oprosti je. A to je suglasno sa oca i sina. A to je jedan Bog. I Isus nigde kaže da ima dva Boga. Ja i Otac smo jedno. I kaže, kad je došao, to naš koji najbolje se otkriva, da se otkriva najbolje, ja to smijem. Nevi Toma kaže, ako ja ne stavim prs, Nevi Toma kaže, onda či što je mislijan, srce mi izgovara. Pazi, mi što mislimo, mi izgovaramo rečima. Toma je rekao ovako, ako ne stavim prs u njegovo rebro, neće mi uvijek. Tako li kaže? Toma reka tako. Pišu pismo, da. Na toga to mu bilo to u srce. Kad je bilo u srcu, on je izgovorio. Kad je to izgovorio, on je bio nevera. Vera ne je da staviš prse, vera ne je da vidiš. Vera u vidio. Gospod kad došao, što je rekao pravo tome. Budi veran, ne neveran. Znači, što radi Isus? Kroz njegovu reč mu menja neverost u verost. Znači, kroz njegovu reč mu neverost menja u vernost, da veruje. On nevernika pravi vernoga. I što on kaže? Gospod moj i Bog. Koliko je potrebna Hristova reč? Jedna izgovorna Hristova reč, čovjek postaje veran i kaže ovako, kaže, Gospod moj i Bog moj. A neki će kaže, to nije tačno, ali Toma kaže da je to on. I on je za mene, Gospod moj i Bog moj, Isus. Zašto? Jesam ga video. Da. A ko je Toma video? Isusa. Toma je video gospodara Isusa u fizičko telo, a ja mlada sam video Isusa u vaskrslo telo. Znači on ga video u fizičko telo, a ja sam ga video u vaskrslo telo. U proslavljeno telo. Amin, slava Isusu. I on je svedok, ja sam svedok. Ali svedočimo, on svedoči da ga vidi u telo. Jer kaže, pojeja ribu. A da, kad je došao. Znači da je bio šta? U fizičko telo. Ja kad sam bio gore, ne je bio u fizičko telo. Na Pavle kad se radi, ja bio, ne je bio u fizičko telo. Ja bio mu su svetlost. I oslepeja Pavle. Više, neko si to javio, on je pijetac od njega živeli su, ja to vreme sam živeo. Ali ja verujem, ja sam njegov svedoč, ja sam ga pitao da je proslavljeno telo i da svi mi koji smo hrišćani i verujemo Isusa Hristusa, ali pazi, moramo da imamo ljubav, da tražimo Boga da imamo ljubav, mi ćemo da imamo to vaskrsno telo. I apostol Pavle da je vaskrsno telo. To je vaskrsno telo, kad dobijemo. To je telo koje ne može da umiri da stari. E, sad starimo. Posle starenja, smrt nastupimo. Kad je Eva i Adam pa ne obijem, mi starimo. A tad nema starenje. Kakao ti ne žure, takav si. Ja kad se vidio oca, bradu ima, kad se vidio Isusa, kao 30 godine. Ali poslije kad mi Bog kazaje, kad se vidio oca, ja sam, kaže, bio u ocu. Kad si oca, starca, ja sam bio u ocu. A kad si mene vidio, vidio si u ocu. Znači, za me veruo sam ja u ocu i da je otac u meni. I ja sam verujem na Hristovu reč. Isus neki može da mi priča što hoće. Ja znam da je Bog jedan. Amin.
Isus kaže lepo, ja i otac smo jedno. Ja. Isus nikad ne kaže tri Boga, 10 Boga, kao mnogobožci. Ja i otac smo jedno. Toma kad je vidio Isus, što je kazaja? Gospod moj i Bog moj. Od dva sačetnjava jedno. Kaže ti, od Gospod moj i Bog moj. Šta vidio Isusa? Otca i Sina, jednog živog Boga. A mi slava Isusu. Da Isus ne, to onaj Isus kazaja za sebe kaže, ja sam taj. Ako i jas, dobro, da, ja sam taj. Kad su knjali da ga vodiš, to je kazaja, ja sam. Da. Oni šta su li popadali ko mrtvi? Da. Zašto? Koristije božansku silu. Ja sam, mi znamo u stvari za ko je taj, ja sam. Taj koji jesam, ja kazaja, mladene, ja sam taj. Sjetit ćeš se ti određen ko sam ja. On je Gospod moj i Bog moj, slava Isusu. Da je blagoslovim gospodar Isus. Idemo dalje u pismo. Amin. Amin. Zbog toga i trpim sve ovo, ali se ne stidim, jer znam u koga sam se uzdao. I uveren sam da je on kadar sačuvati do onoga dana dobro koje je meni povereno. Znači, sve što imamo problemi. Problemi. On kaže da se uzeo neku osobu. Ne u mamu, u tatu, u decu. On se uzeo Isusa. U Hrista, da. Znači, sve što mu se dešava, kaže, ja znam u koga se uzdao. Bitno u koga se uzdao. I što kaže Pavle, kako kaže? Ja znam u koga se uzdao. U koga se uzdao? U gospodara Isusa. I kaže, bilo što mi se dešava, ja znam u koga se uzdao. I verujem da će Amen. Da mi se dođe na svoje mesto. Tamo isto i David kaže, kad je krenuo u rat. Ista rabota. Gospode, gospode, će mi daš i Filisteje. Ista rabota kao apostol Pavle. Samo što apostol Pavle je bio pripremljen, mislim, da ga muči, a David je bio ratnik. Gospode, će mi daš i Filisteje. Bog kaže, daću ti. U koga se uzdaje David? Sve mogućeg. U koga se uzdaje apostol Pavle? U istoga gospoda. Jer tamo kaže pismo, reče gospod, gospod moj, znači, David kaže za gospoda Isusa, reče gospod, gospod, znači Isus gospodar bija. I kaže, ti učiš ruke moje i prste moje, ti učiš ruke moje boju i prste moje ratu. Dobro tvoje ograda moja, čvrsta ograda. To je koga uči njega? Isus. Gospodar Isus. Da. I on kaže, vazdan mi je s desne strane. Kojemu bija? Gospodar Isus s desne strane. Kad su bili Izraelci u pustinju i prati gi stena, ta strana veše. Hristos. Koji ga otvorio more? Hristos. Zato što otac i sin su jedno, ali to ljudi mu je da razumije. Če, ne, to je nemoguće, znaš je to nemoguće. Evo, na primjer, Jehovi svjedoci to ne razumije. Ja kad pričam, oni kaže, kako to može bude dvoje, ti si mladen, a tvoj sin je posebno. I oni stoji gledaju na taj način, to je neko duhovno. To je telesno. Mi smo telesno, veka, duhovno je nešto drugo. Znači, duhovno je duhovno, a telesno je telesno, telesno je daleko od duhovno. Kad dođe duh svjeto, ti već je razumiješ te stvari. Tamo kaže, Bog će mi posvetiti oči, će mi dalje da razumijemo. Ajmo dalje. Polako idemo po pismo i kako ne Bog vodi. Zbog toga i trpim sve ovo, ali se ne stidim, jer znam u koga sam se uzdao. I uveren sam da je on kadar sačuvati do onoga dana dobro koje meni povereno. Znači, sve što mu nešto povereno, sve što mu Bog reka, znači, on je veran Bog i on će se učiniti. I Pavle kaže, ja se uzem u njega. Da li se bude smrt, poteškoće, problemi, to je samo kratkotrajno. Što kaže Mojsije. Mojsije ostaje kratkotrajno živanje greha, odi Pavle, znaje to je sve kratkotrajno. Znači, Mojsije ostaje, znači, Mojsije žive normalno lep život. Ima je posljednik je bio. On je mogao bilo koju život ide. I kaže da je bio obučen u njihovu kulturu, sve. I kaže, ostavi kratko trajno živanje greha, znači da je Mojsije živio grešnim životom. Znači kaže da je ostavio kratko trajno, znači u pismu ne napiše. I kad imaš duha, ti razumiješ kako je živio. Znači da je živio ovo zemlje, si živio kako mu odgovara, bije posljednik. Znači mogu da ima koju hoće živanje, kaže Mojsije ostavi po inspiraciju Hristovog duha, duha Božjega živoga. I više mu se sviđa, kaže na Mojsije, Hristova poruga ili Hristovo mučenje. I ode da pati sa svoj narod. Znači, to je samo može inspiracija duha sada da molio Boga da nas duh vodi. Amin, slava ti Isus. Kad te vodi duh, će razumjeti stari novi zavjet. Tora ti je sveto u srce, sveti ti je evanđelje u srce, sveti ti je Isus u srce, živa Božja reč u tebi. I kad to imaš, ne može da niko odvoji od Boga. Znači, ne može. Tako kad, da li može smrt, dubine, visine? Visine. Ne može. Ništa ne kad može. Kad je Bog sa vama, ljubavi, ko može protiv vas? Da, ako je Bog sa vama, ko može protiv vas? Da li može niko da sudi? Oda, branike Bože tamo. Kaže, mene mladene, kad mi pričaja kad svi imam suđenje. Niti će budeš osuđen, niti će te osuđen, ja pronađem posle, kaže, ne može niko da vas osuđen. Zašto? Kad ne Bog opravdava, niko nas ne može osuditi. Ako nas neki osudi, oni sudi sami sebe. Ili Bog svoje snuge čuva. Svoje djecu čuva. Pa zna na koji način. Ko dira pomazanike moje, dira u oko, u zenicu umora, nego oni čuva. Znači, ko dira pomazanika Božega, slugu Božega, dira Boga u zenicu oka. A ti znaš kad ti nešto uđe u okom ga trljaš. Znači, Bog hoće, kaže, omaće deluje. I zna na koji način. Ne dirate pomazanike moje. I moji slugi ne činite zlo. Zlo. Razumite li? Da. Ajmo dalje. Znači, to je to. Znači, Bog čuva svoji. Zato David kaže, mrzim, stvarno, možda ću mrzim nikom mrzim ime tvoje. Zato što David ne je ponosio bezbornici. David je vjerovao, to vaja protiv to, pokolnici, možda ne ste znali.
protiv osobe koje su obožavali lažne bogove. Koji su malo i lažni. I uvijek udari na tija koji ima lažne boge, da li kada ih sate davet, da ih poslije se bere tija bog i zapali. Uništi sve te lik i raje. Ajmo dalje. Slabo. Amin. Zabravio si gdje si stao? Ne. Idemo ovako, moji dragi brate mladeni. Druga, poslanici Timoteju, prva glava, 13. stih. Drži se primjera zdravih reči koji si čuo od mene u veri i ljubavi koje je u Hristu Isusu. U veri i ljubavi koje je u Hristu Isusu. Čuvaj se zdravih reči. Pazi se da, pa mi kaže. Teologija nisu zdrave reči. Zdrave reči su ono što kaže Pavle. Da, Hristo vjeruje. Koje su zdrave reči? Nauka o Hristu su zdrave reči. Što su zdrave reči? Da ne isceljiv, da ne ohrabriv, da nas umudriv, da nas oživ. Da živom drugi način. Znači, čim on kaže zdravih reči, znači sve drugo laž. Teologija laž, propovedi na telesni laž. Samo su zdrave reči što čitaš. Hristova reč. Reč, Hristova, tačno ne. Što Pavle kaže, čuve se zdravih, imaš zdrave reči. Koje zdrave reči? Od Hrista. Pavle je primio nauku od Hrista. I kad je primio nauku Hrista, on je prenosio nauku Hristu. Drugim rečima, Pavle ne žive, žive Isus kroz njega. Pavle je samo bio vođen kao neki kabal. I Pavle je bio sprovednik. I samo je sprovodio. Pavle je bio vođen Hristovim duhom. Normalno, sprovodio je Hristo, znači govorio je Hristo. Sprovodio je Hristove reči. Dalje. Zdravi reči se znaše šta je. Samo što je Hristova reč. Ovo. Božja reč. Zdravi reči, kad Pavle kaže zdravi reči, ne samo se odnosi za to. Da. Stari novi zavet. Zato se kaže da je pismo reč Božja. Da, znači zdrava reč. Da. Kad te ispuni, kad te ohrabri, da. Kad te usavrši ti je pismo. Da. Ne teologija, pa će kaže. Ne načitan čovjek. Ponovno kažem, čovjek može bude načitan. Da. Ali prva budala. Načitan ovo zemaljski će čovjek sa prava budala. Jer on koristi nauku ovo. A osoba koja koristi ovu nauku. Zato kaže, što kaže Solomon? Hristovu nauku. Što kaže Solomon? Dobre. Mudri će slušao nauku i više će su mudri. A razumni bit će razumni. Kako? Ako slušao nauku. Sine moj, slušaj reči moje i sahrani ih na srce. Da. Zašto taži da sahraniš reči? Zato što su te reči, sine moj, od Boga i sahrani ih u srce. I neka reč Božja obitava u tebe, kaže. I ko je razuman, više će razumjeti. A veže od bezumnika. Bezumni su bezumni. I sad, naprijed, može da bude ona čitan. Ovo zima ja se. Bega od njega, ništa se ne znaje. Sad, naprimjer, dođeš naprijed, prekostavka negdje. Bilo god je to neki direktor. Tu su, brate, živi mrtvaci. Oni misli da nešto znaju. Ali oni koriste nauku ovog sveta. To je prazno, koriste ovu nauku ovog sveta. Telesno. I naprijed dođeš neko na čitanog, on si ništa. Evo, naprijed, Irod je bio vladar. A da. Ali najveće budala bio. Što je radije? Otiše potepaja deca. Da spreči Božji plan da se rodi Mesija. Pobija deca, ubitla im, pobija li je. Gdje ste bili? A jete pa se Mesija rodije. To je bezumnik. Toko deca potepaja. Zašto? Vladar, viš da bija šunta. Znači, većinom srd koji vlada, razumiješ sad većinom, koji vlada. Ne su dobri. Oni nisu dobri. E, on se pone... E, Cezar kaj bija, Cezar, a da. Pa Kaligula. Oni su bili ludaci. Da. Oni su za sebe zmišljali su bogovi. Zašto što vlada? Pa Bog će sredio da vladaš. On se zamišljava da nešto. Pa da, dopuštenje, da. Oni su sve zamišljali su bogovi, pa su prvi komalanice, pare. I na njega pisao gospod. Kakav on gospod? Ili Kaligula, ili Cezar. Oni su sve zamišljali su gospod. Kakav gospod, smrtan čovjek. I sad svak koji se poklonio tamo izgubio večni život. Ne sve se poklanjaš nigdje. Bio je kad da se baca tamo. Napravi se kip od Nerona i bacaš kad i klanjaš se. I hrićani su kao ne bili da mu bijeniće se klanjamo. Nemate posao, nemate ništa. I na magi. Tako će biti sad. Sve će se ponavlja sada, sve što je bilo. Što je bilo biti. Pa će napraviti kip, sva mora, ne klikaš na kip. Ako klikaš na kip, glava ide. A osoba koja je u Boga neće klikati na kip, neću, ne kliknem, zašto neću. To su malo ne atrije vreja koja nisu htjeli. Pa no, nisu stari zavet, da. Što kaže, neće no, klikati. Ajde, da ne spasi naš Bog, care, mi tvom kipu neće. Neće se spasiti, tamo ima. Zašto nećeš klikati? Zato što mi imamo živoga Boga. Da. To će bude sve provera, ve. To je mnogo jako. I u Božje carstvo mora se provjeriti. To je natrije. Ko je za Boga? Ajmo dalje. Gdje smo stali? Znači, mora se provjeri ko je za koga. Da li je za đavo, da li je za Boga. Vi što kažu, Sedrah mi se kada da. Nima, smijem da kažu. Smijem da kažu. Ništa, znamo što kaže, ajde. To je samo i ponavljaš, ajmo čitati. To je što kaže, mi znamo što su kazali. Nećemo se kvalimo, nego to znamo. Ne, vane to. Nego da će ispunimo mi to. Amen, ne, to je to. I da nas ne spasi naš Bog. I da izgoremo, neće se pokloniti pokloniti. Nešto natrivno. Tik 14. Idemo ako, moji dragi brate mladne, druga poslanica Timoteju, prva glava, 14. stih. Lepo, povereno ti dobro sačuvaj duhom svetim koji obitava u nama.
Znači, lepo prerodi dobro. Znači, što kaže? Duh Sveti koji obitava u nas. Znači, ako duha ima, znači, njega će dolaziti samo šta? Pozitivno. Da, znači, osoba, drugi već, ako osoba ima duha svetoga. Duha svetoga. On mora da čini ono što je Bogu ugodno. Zato što u njega Duh Sveti dolazi, duh Boga živoga. Jer tamo pismo kaže, i ne primi se duha ovog sveta, nego duh od Boga. I kad čovjek ima duh od Boga, Bog mu otkriva neke stvari što on nije svestan. E tamo što oko ne vidi u srce, ne dođe što umjeti Bog, oni koji ga ljube. Jebe. Ali znaš što je ko otkrije to? Duh Sveti. Duh Sveti. Da, da, duh koji u Bog, duh koji u njih. Amen. E kaže, koji ima duha ovog sveta zna što je u čovjeka. A koji ima duha Bože zna dubine Bože, zna što je u Bogu. Znači, duh ti otkriva što oko ne vidi u srce ljudje, što je Bog skotvija, što je Bog pripremija za oni koji ga ljube. A ne samo reći, Bože, ja te ljubim, pokaži ti svojim životom, kako ljubiš Gospoda sa tvoja djela, kako se ponašaš, kako živiš, kako provodiš vreme, da li imaš ljubav, kako si, što si, vidi u šemu. Tam kaže, prispitajte sami sebe, da li jeste u veru, da li jeste u šemu s Boga. Prispitajte, vidite. A ko će prispitaš samo sebe? Pa dok ne otvoriš to pismo, ne moj ispitaš. Ti mora otvoriš to pismo i da viš kako su ljudi živjeli. Da viš to Gospod zahtjeva tebe, kako ti nauku daje. Tamo čineči čedo moje Timotije. Znaš što kaže tamo u nauku? Na čedo ti očimi se ovako kaže. Ostali kaže babske priče, kaže. I ba, on je razgovori, a ne? Da, pa to su babske priče, razgovori. Nepotrebni, kaže. Što te rodno svađanje? No, no, kaže, hvala si babske priče, kaže, nego se vežba u pobožnosti. Trpi sa mnom kao dobar vojnik, Hristov. Ne upriči se posle ovog sveta. Šta je posle ovog sveta? Pričanje... Uzdalo badava nešto. E, to je to, na primjer, znači on kaže, kaže, nemoj da se upućiš u ovaj svet. Znači on ga uči zato što zna bolje neke stvari, pa mu uči, nemoj da se upućiš. I sve što ga nauči, sve to on radije. Zašto je radije? Zato što ima je duha. Samo bilo potrebno da ga onako uputi. I Pavle ga njega poslije da di on priča, da vodi crkvu. I tamo kaže, drži se prima na oprekama zdravih reči. Koje su zdravih reči? Teologija. Hristova nauka. Teologija ne može bude zdravih reči, nego nauka od Isusa. Nauka kao ti Isus dali. I tamo kaže, ne mora da mislite da potom da vas neko poučava, kaže. Da vas neko poučava. Nego pomazanje. Pomazanje. A nešto pomazanje? Pomazanje ti u starom zavetu. U čovjeka, to je Bog u čovjeka. Pomazanje koje je u vama, ono će vas naučiti o svemu. Drugim riječima, u starom zavetu je bilo pomazanje, kaže, mažeš ga sa suljenicu. I sad se koristi stara reč pomazanje. Pomazanje je bilo u stari zavet. Evo kad je došao Samuilo, što ga radio? Pomazaje ga Davida sa suljenicu. I sad kaže pomazanje, znači koristi stari zavet. Zašto je koristi Pavle stari zavet? Zato što je Toru. Što će, amen. Pomazanje koje je u vas. Da, a mi znamo da u novi zavet ne maže uljem. Nego dolazi duh na nas. A u stari zavet je bio pomazanje. Pomazanje. Kad ti pomaže suljenicu, Boži čovjek mora ti pomaže suljenicu. Zato Pavle koristi pomazanje. Koje vama je, će da se nauči o svemu. Koje je pomazanje? Pa Duh Sveti. Pa nije potrebno te neki uči. Evo, na primjer, ne učili me neki ne. Ja si govorio što mi Bog dale. Da. Na primjer, da se nekom mislim, ja to uopšte ne briga. Znači, ja kad mi se sad si greš, kaže čovjek, znači ja ne sam teolog. Ja teologiju ne priznam, znam da je to teologija laž, flagrant. I svaki teolog si uči od čovjeka i te drugi teolog je učio čovjek, on je magistrirao tamo, on je magistrirao ili tamo, ne, to je zimnjino, imao diplome, ali diploma ne govori, govori Bog. Može on imao diplome da budu duhovni mrtvaci. Mi znamo ti što je bilo na Nikodima. Ti si izraelski učitelj. A ti ne, da, za ne znaš što. Ti ne, kad Isus kaže ti si izraelski učitelj, drugi reče ti si teolog, to ja kažem mladen. Ti si teolog, a ne znaš što. Što je da najključno što je potrebno za večni život? Da bude rođen od dozgo. Ti si na bubaja sve i drugi učiš. Ti učiš druge. Ali ti nisi rođen. Treba se rodiš. Ako ga učiš, ali nisi rođen. Kako može ga ti učiš kad ti nisi rođen od dozgo? Tri večima. Treba da budeš rođen od dozgo. I on je povjerovaja. Ako je bio teolog, postavio to na stranu. I koga slušaja? Isusa. Gospoda Opa, Isusa. Ili žive reči, malo pre, žive reči dobijamo od Isusa Hristusa. Isus kaže, treba se rodiš od dozgo i poslije on povjerovaja. I svatije da stvarno treba se rodimo nja. Dođeće da stvarno treba Isus dobitavu nas. Da, Duhom Svetim dobitavu nas. Amin. Džabe, znači teologija, džabe. Može da znaje pisma. Pa već znaje na pamet sve. A što radi je progledanje hrićanik? Džabe Pavle znaje na pamet pisao, ponovno kaže. Ali je djelovaja telesno. Da je on duhovno djelovaja, on bi ga ljubio, ne bi ga trpaja. A poslije kaže, čedo moje Timotija, voli ga. Poslije djeluje na duhovno način. I sad tu vidimo velika razliku. Što je od duha, što je telesno? Može se čujem tu. Evo se Jevreji, gledaj tamo. Klanjao se na zid, ali telesni. Oni kad bili duhu, ne bi se klanjali na zid, nego bi se klanjali na Isusa. Da veličali i slavili. Što se klanja na zid? To je kamen. To je tvorevina. To je građevina. Jeste pokazat će za ime moje, ali to je građevina. Ne da ga je osuđujem, stvarno radi. Opo, što se klanjaš, be, klanjaš na Isusa. Pa stvarno, normalno, ja gledam. Telesnost, pa se klanja, što se klanjaš, pa to je kamen. Na svaki citat. Bez obzira što kaže ime to, ali to je kamen. Da. Tako li kaže Bog? Da. Evo, na primjer, da je to tačno. On je napravio taj hram, tako li? Da. Solomon. A što je kazao? Čuo dozgo. Amin.
Ne kaže čuj iz hrama. Čuj sa neba. On je mudar bija, moramo da verujemo u njega. Čuj sa nebesima i usliši. I usliši, da. Ali znaš što je Bog kazao? Vazan će bude srce moje tu, u taj hram. Ako vi živite po mojim zapovijestima, što su odradili oni? Slušaj. Ostavili su Božje zapovijesti, Bog kazao, to je hram. Razorite ga. Koji ga razorija? Car Vavilonski. Ego uništija car Vavilonski. Zašto? Neposlušnost. E, vika, ja će budem tu i vazan će bude srce moje neka. Ako vi držite moje zapovijesti. A što su oni radili? U pravi bludne radnje, iznese tele za koljav, ržite, kaže, sak na bližnjeg svoga kao konji, tomni, kaže, gledate žene, onete, pa dojete, kaže, u moje hram, pa kajete, gospode, gospode. Što je to, ve? Obličje pa pođe, Bog na srce. Džabe me poštite u ustima, kaže, gospode, preko proroci. Ali srce vaše daleko, vaše čuka je daleko od mene, vaše srce je mnogo daleko od mene, džabe, ve, to su radili, gospode, gospode, džabe. Ali neka se moli u hram. Što je vikaje? Budi... Ne, on ti zaje glavu ko fariseo koje na gore. Fariseo koje ti zaje glavu na gore. A ono što je vikaje, koje? Budi milosti, mene greš, znači on nema oči. Njega stid da pogleda gore u nebo. A što kaže gospodar? On je opravdan. On je opravdan. Jer kaže, budi milosti, mene grešnome. Kakvi bre teologije, bre, brate. Teologija te vodi samo u propast. Jedina nauka. Čista nauka ti je nauka od Isusa. I pomazanje koje je na tebe, koje te uči, pomazanje od Duha Svetoga. E, ti osuđuješ, imaš pravo tamo, kaže ti. Oblikuj, pokare, opomeni. Da u drugi uđe strah. Nemoj ti da osuđuješ. Znači, on će vara žene, ono, kažeš mu, ne smiješ to da radiš. Nije lepo. Imaš pravo da oblikuješ, zašto da ne? Ne, nemoj, nije. Posle to, daš, kao to je grehom, ono. Isus kaže, lepo kaže, duh kroz aposta, kroz, ovoga, uči Timotija, Pavle. Pokare, opomeni. Timotiju. Tako li kaže? Pokare, opomeni. Slava ti Isuse. Slava znači, gospod kad te vodi, teologije, ponovno, uveć će spomenem, nema veze s Bogom. Oni, to je samo naš načitav, na bubav. Evo, na primjer, prepostavka. Popovi. Pa to su Božje sluge. Ili kaluđerice. Pa gledam kola ko vozi, be. O ko vozi? I sutnju koju se zaglavila. U otvori, cim, sutnju, bup, ono ima ponašanje, ono nema uopšte be kao Božji zaslanik. Kaluđerice sam gledaje. Vozi Toyota, da. A sutra mu se zaglavila, otvori, tu, prva, to je bolje ponašanje, ono je pravo zemlja svoje, to su Božje sluge. Pa što se oblačeš od crno, brate, što izigrava? Časna sestra. Pa što, pa što, to nema veze. Lažna. Glumi. Pa foli ran tebe, brate. Glumi. Nema ništa od toga, be. Nije osuđuje samo pričam, nema ništa. Ne može on da bude duhovnik, prvo i kaže. Osoba da bude duhovnik, među ikone toga nema ništa. Osoba kad se mora oko njega ikone, brate, toga nema ništa. Ne. Tamo kaže, čega ima zajednička sveta sa stanom. Amin. Svetlo si, da, nema ni... I čeg ima zajedničko duhovno sa ikone, sa idoli. Ne slaže se, ja sam imao ikone. Ne slaže se. Dobro, nekad smo bili tamo, sad smo svetlo svoj gospod. To je nešto drugo, ali hoće kažem da se to ne slaže sa molitvom. Da. Jer, na primjer, ti da si duhovnik, ti ne možeš da imaš rezali. Tamo kada čuj Izraelu, ne gradi se i lažnog Boga. Ne klanje se nikakve slike, ni prilike, ni ono što je gore na nebu, ni dole po zemlji. Bog zapoveda. I gde možeš ti da se klanjaš kad imaš ikone? Možeš da se klanjaš. Može te folirovati. Da si duhovnik, može te pretvara. Da. Aj, ti si duhovnik, to je lažno običaj pobožnost. I đavol može da pravi imitaciju. Ima, evo. Imitirati pobožnost. Idi celive, evo ona. Bog kaže, nemoj da ljubiš nikom, kaže, ljubi nikom. I on kaže, pobožan, nema toga ništa, ne osuđujem, samo pričam. To su sve fore. Svako će odgovara pred Božji sud. Da. Meri, Bog to je sve skinaje. Skini i uništi. Da. Tamo kad je došao u bačan zemlju, što je kazao Bog? Njihove boge satri. Da. Njihove ražni boge zapali. Da. Uništi, razori. Što je razjedio Josija? Sve se stija. Da. Tako li je? Pa gdje sam pravio valo i sve štisi, sve i poklaje. Da, da. Sve sušije. Čije on je spomenik na Božeg čovjeka, to ne direte. Tako li je? Jer te Boži čovjek je prvi kada to će radi. Ovdje ima je kolja, kaže on. Pa poslije Bog kaže, a malka nije to što se radi. Ima... I škopaju grobovi. Da, ima. Pa gdje zapali koske. Sve. E, Bog koliko voli. Preko Josije. A on kaže, treba se celivati. Te koliko Bog voli do poklonici. Koske gdje mrzi. Znači, Bog mrzi koske na i do poklonika. Da, e, mi smo od Boga, će mi bude dobro. Znam. Nas je sad dobro, slavimo sto slavevće. Vidimo ko će, budemo dalje. Aj, Bog, kad znači, žeže zemlju, slava ti Isuse. Gospoda dvojska mi je rekao, će žeže zemlju kroz mene, što ne brega, vjerujemo. Mrzi. Ali Bog će žeže zemlju. Vjerujemo na Božju reč. I neka naređam ta sto bogova nije na beđeni. Pa neka ih zostavi ti, a Bogovi, da kaže, ej, da ne bude dašt. Te teži ide. Te će ih pitamo što će ih pomoge. Taj. To su rezani likovi. Bitno ti je pismo. Isus nigdje ne je rekao da obožavamo nekog.
nego ljubi Gospoda Boga, kaže Isus, svoj Izrael svim srcem. I ljubi bližnjega svoga, kao samo ne svoju ženu, svoju decu, svoju braću i svoje pokućanstvo. To je, nema toga ništa. Nego bližnji ti je na ulicu. Koga nikada ne si videa, iskaže, ljubi ga. Tamo sam na Rajan, kad je, sam Rajan, kad je pomoga. On je jedini pomoga. Prošao je Levit, prošao svešnik, ostavio ga. To su bili načitani ljudi, ali nisu pomogli. A ovo ne je bio načitan. Ali ima je zakon u srce, da ljubi, uzeje, opraje ga i reka, kaže, ako nešto potrošiš, daću, to je ve ljubav. I on kroz toj Samarjanin je, kroz toj dobija, znaš šta, večni život. Ljudi to ne znaju, ve. Prošao Levit, ja sam Levit, ove prošao svešnik, ja sam svešnik. Koje bre svešnici gledaju po ulicu, ve, pravi demoni? Pogledaj po ulicu, ve. Kola vozi, Toyota vozi, Pontiac, umre čovjek, ve, čoveče, dolje čovjek, mrtav, on mu zima po 100 evra, ve. To je, ve, sveštenik. Kakav, ja ne znam, ve, narod. Čovjek treba u telu da se pokaže kakav. U tebe, on će ga očati. Kakav je u telu, man. Znaš što to ima veze, da li je on? Kakav očenik je? Ne, ne, drugo nešto. Da li, nema veze, on umreja te čovjek. Da li će ga ti čatiš, neće čatiš, to nema ništa. On je ubeđen ako čatiš. Ma, brate, on je radija prve berelote. Ti ga čatiš što hoće, njega delamo ostaješ što uradio. Razumeti? Njegova dela se doče pred Boga da je bio kurvar. A on je umre, ti ga čatiš u raj. Kad će bude to? Kad će bude da postoji čitalište, da se isfolirano? Se ištimono zbog mani, ovaj narod ga opljačkaše. Umre, a čovjek 100 evra mu zima će ga čati. I ovaj ubeđen čovjek će mu raditi 100 evra, sve će ga onda ide u raj. Ma kakav je raj, me, brate? Teško ga čati u paku i on u paku. Pa ovo, Putine zavodim narode. Katolici tišina. Kato, pa ne upade kad pričam glupo, priče, pa nije no, lepo. No. Pa ne, stvarno nije lepo. Pričamo ti upadaš, mladine, lepo. Polička, brate, što ti interesuje, kaže? Ne, hoću da nešto da kažem, izvinjavam se što te prigledam, Boži čovječ. Hoću da kažem da čovjek pre kraju treba da napravi pravo pokajanje da bi tišao Boži čovječ. Da napravi kom Bogu dali. E, pa ta. Naprimjer, gledaj, što kaže on pre kraju, pa kraj može da napravi, to može da misliš da napravi, to je da moli Boga da napravi. Da. A ne može onda se, on ne može da se folira će napravi. Jel da misli će napravi. Da. E, sad još rano, ja će si idem po ovaj sve, pa će pričati, nema toga, to je prevara. On treba da klekne i kaže, Bože, daj mi pokajanje. Ali kad će se nam da kraj? To ako je Božja volja. Ako je Božja volja da se pokaje. Ako je mio Bog. Evo je apostol Pavle, na primjer. Apostol Pavle je prvi bija revizija zakona. Ali Bog je odabraja da radi za Boga. Te volje. Ne može biti da napravimo šimu da mi odlučujemo. Bog odlučuje. Bog odlučuje. God, e tamo, što kaže David. Jakova se zadovolja. Što kaže David. Okreni me. A da, očiste obrati. Obnovi me. Ko je da okreni? A koji? A koji to okreni? Ne mi, nego on. On. On, znaš što kaže Isus tamo kada je kakana je? Dođite k meni, si umorni, znači ne idemo kod teolozi, ne tamo njine crkve, be. Ma kako bre crkve, be, ljudi, be? Gdje crkve će ti pomogli, be? Svaka crkva si ima svoje zakone. Svaka crkva, dominacija, si ima svoj zakon, adventisti ima svoj zakon. Pentekostalci si ima svoj zakon, izmišljeni zakoni. Znaš što su izmišljeni zakoni? Da ti mora da živiš po njini zakoni. Razumete li? Po njini zakoni mora da živiš. Da. Ako ti, Peđo, ili ja to ne radim, ti si izgubljen, što gde piše to? Gde piše po njini zakoni da živimo? Po kojim zakoni čovjek živi? Tjelesnik, primiš Isusa čovjek. Hristosa i Isus ti dava natrijum života da živiš kako je Hristova volja. Razumeš li? U koji zakon živiš? Hristov zakon. Pavle kaže da je u Božjim Hristovom zakonu. Lepo kaže u Božjim Hristovom zakonu. Gluposti, braće, ideš tamo će spasiti. To se prevarene. Ponovo kažem, teologijama, to je sfilovano. Samo jedina nauka je priznata Hristova. Slava, koliko minuta? Milo dva, da se pomolim. Da... Više, gledaj, podao kaže, jedina nauka, kunim se u živoga Boga, je Hristova nauka. E samo Hristova nauka te vodi prema Bogu. Večni život. A ako idemo Bogu, idemo ponovno u Hristovu naručje. Isus kaže, ja i otac smo jedno. Znači, nema crkve. Crkve se ima svoje očevi, pa ima svoje otaci, pa ti njini, kako se zove, bi on je Karuđeri, to je si, brate, pa on kao slušaj toga duhovnika, pa svima neki običaj tamo, taj duhovite koji te upravlja, oj pa napišemo neku molitvu, kaže, slušaj, o oče, što da rabotim, oj dođe, kaže, ja sam otac, ovako ti se moliš. Šta ovdje, što se tako znači? Gledaj, vam pričam si, djavo, druži, ne ste ga nešto? Da se pomolim. Dobro, hvala ti, gospodin se, nešto, oni imaju svoji zakoni, svaka crkva. Da. Jedini zakon, priznati je zakon. Hristov zakon. Da. Isus kaže da je gospodar šabata. Čini gospodar šabata, nije gospodar zakona. Predaš Isus Hristos život. I on čini kroz tebe. Znači, Isus čini kroz nas. Slava ti, gospodin, sa svi blagoslovom. Hvalimo te, gospodin, se. Hvalimo reš tvoju. Živimo za reš tvoju, blagosijemo tvoju reč. Da si blagoslovim, gospodin, se. Da, gospodin. Svaka nauka te... Telesna je laž. Jedina čista nauka, jedina istina ti je gospodar Isus. Da, gospodin. Hvala ti što ti dozvodim tvoje lice, gospodi Isuse. Ja se uzem u tebe i mi se uzem u reč tvoju, hvalimo reč tvoju, blagosiljamo reč tvoju, živimo za reč tvoju, da si blagosiljamo.
posloven u Senekal.